i da uklonimo ove vilenjake. Odašilju zvučne talase. Vodena kugla. Nije uspelo. Krik pandemonijuma ih je oborio. Ostale smo samo ti i ja. Moramo da izbegnemo njihov napad. Moramo da ih se oslobodimo što pre. Imaš neku ideju? Upotrebit ćemo muziku kao mamac. Za mnom! Uspelo je! Moramo da stignemo do pandemonijumskog podruma. Dubinski skener pokazuje mesto koje odgovara našem topografskom zahtevu. Prevedi mi to, molim te. Podrum je u ovom pravcu. I sama vidim. Šta bih ja bez tebe, Tekne, i tvojih dubinu koje čega? Pogledaj ovo! Pandemonijanski podrum! Stalaktiti i stalagmiti čuvaju zvuke zarobljene vekovima. Približavaju se zaglušujući krici! Nećemo dozvoliti da ponovo uđu ovde. Šta sad? Sad smo svi zajedno u podrumu, i mi i oni. Kada bi samo postojao način da ih nadjačamo, možda bi mogli mojim glasom. To! Ova akustika će tvoj glas učiniti još moćnijim. Pevaj, Mjuza! Daj mi sekund da se skoncentrišem. Okej. Bilo fantastično, Mjuza. Hvala što veruješ u mene, Tekna. Super! A sada bismo mogli malo da smanjimo ovu buku. Mjuza, mogu da iskoristim svoje nove moći da zvučiš još glasnije.